Dragi moji, dobrodošli na kanal. Ja sam Ana, ovo je kanal Ana Secret. Već znate, ovo je još jedan u nizu videa. Još jedan video, zamisli želju i izaberi kartu, make a wish, pick a card. I kaže se da je februar mesec baš mesec za pravljenje planova, pravljenje neke strategije. Naravno, to su moje tarot prognoze, tarot ljubavne prognoze i tarot prognoze za februar mesec i godišnje prognoze. I ovaj video je u obliku i u formatu godišnje prognoze. Pogledajte tu godišnju prognozu, a naravno tu je i januar mesec, tu je i ovaj februar mesec gde ćemo zamišljati želje, gde se sve želje koje možda nismo ostvarili ili želje koje uopšte nismo ni pomislili, nismo ni zamislili i ne mislimo o njima, da nam se nekako otvara jedan put u februaru mesecu da možda nešto izmodifikujemo što se želja tiče. Uglavnom su to želje i ljubavne želje. Možete, naglašavam, da zamislite želju i za partnera, možete da zamislite želju i da manifestujete za nekoga drugoga, neko ko oko možda i ne obraća pažnju na ovo što vi radite ili ovo što vi gledate. Na kraju krajeva, ovo je stvar izbora. Možete da zamislite želju za vaše dete, za vašeg člana porodica, možete da zamislite želju za nekog drugog, a naravno, pre svega, ovaj video je namenjen vama, da zamislite vi želju, a onda možete da zamišljate i druge želje. Možete da izaberete i dve grupe, i to bih da napomenem, znači ne mora da izaberete samo jednu grupu, možete da se sada u toku ove priče već negde određujete, ovde su i srećni brojevi, neću zaboraviti, ja se nadam, srećni brojevi i izmešani brojevi koji će mešati ove kartice pred vama. Tako da, svašta nešto vi možete sa ovim željima da uradite, jer februar mesec je početak godine, tako gledam februar mesec, sredina tog prvog ciklusa godine koji je polako započeo i pred nama su novi izazovi, novi planovi, nove želje i nove situacije. Već sada lagano mešam karte, vi se skoncentrišite, baš se skoncentrišite na karte. Ja ću mešati lagano. I opustite se, udahnite duboko, izdahnite, prosto se opustite kada se od ovaj grupice. Bitno je, i uvek ne pomenem u onom opisu videa, važno, bitno za odabir karta. Sada je odabir karta i sada je bitno da se skoncentrišete i od ovog sada zavisi u stvari i ishod kakav će biti. Da, hvala vam što me pratite, hvala što ste tu i ne zaboravite subscribe na moj kanal, zvonce sa vaše desne strane i link za lične konsultacije u opisu videa, Google forma. Dragi moji, skoncentrisani smo samo na karte, samo na karte i na našu želju. U stvari, već smo zamislili želju, ovo su karte koje će nam ispuniti želju. Jednu po jednu, ne moraju sve želje da se ispune odmah i zamislite kad bismo sve želje ispunili, onda ne bi bilo ni svrhe postojanja, mislim. Ovog trenutka ću odvajati grupe. Tri grupe će biti. Nemojte još da se odlučujete, sad samo izdvajam grupe. Još ne razmišljajte o izboru, razmišljajte o vašim željama. Upravo ove simbole, odnosno ove raširene ruke prema vama, odnosno ovaj imidž koji imate negde, se skoncentrišite na njega, skoncentrišite se na vašu želju, na ono što vi želite da ostvarite. Ja ću vas pustiti lagano. I kada se vi skoncentrišite na želju, samo se skoncentrišite na želju, ja ću izmešati opet karte.
Vi samo razmišljajte o vašim željama, mogu biti želje, napominjem, za vaše drage osobe, želje pre svega za vas. Tu su naravno i srećni brojevi, ne zaboravimo srećni brojevi, ne zaboravite moje mesečne prognoze gde sam obradila i numerološki aspekt svakog znaka. Prva grupa, druga, treća. Ja sam već izabrala, ali lagano. Imate vremena dok ne kažem krećem. Ove grupice gore pomeram da mi ne smetaju radi lakšeg manipulisanja. I sada ću ponovo izmešati karte koje sam dobila. Krećem sa grupom 1. Ovo je možda najbitniji deo u stvari u manifestaciji i ostvarivanju želja. Ove su karte koje vam pomažu u stvari da ostvarite želju i da manifestujete ono što želite. Ja ću krenuti da ređem karte. Da biste vi to jasnije videli. Prvo ću poređati karte pa ću onda pričati da bi meni bilo lakše. Ali kad vidim celu i sveobuhvatnu sliku, mogu i da vam pričam o tome. Za februar mesec, prva grupa. Da vidimo šta mi karte kažu. A karte svašta kažu. Kažu karte za vas koji ste otvorili ovu prvu grupu, grupu broj 1, there is nothing to worry about. Nema razloga da se nešto brinete. Vi ste možda, vi iz prve grupe ste nešto iz nekog razloga zabrinuti. Ova prva karta mi pokazuje negde vašu strepnju, negde situaciju dvoumljenja, situaciju kao da vi očekujete negde pomoć prilikom ostvarenja ove želje, ne kao nego očekujete. I sigurno da do pomoći mora da dođe, da će doći do neke situacije gde bi se vama ukazala pomoć kod ove želje. Znači, ne možete to potpuno sami. Kaže se da ste sigurni da je situacija pod kontrolom. I da, kad vidim ovu kartu, kaže se perfect control of divine. Kaže se i da je u redu. Koliko god vama sada ova želja i ova situacija delovala da je možda nešto nejasno, da nešto nije perfektno, jer ovde se naglašava perfekcija, da nešto nije pod određenim redom, kao da se nešto u vezi ove želje dešava zbrda dola i dolazi do nekog poremećaja u ostvarenju ove želje. Ova sugestija, odnosno ovaj prvi savet, je kaže se nemojte da brinete. Kaže se takođe da jedino infuzija ljubavi, doslovno prevodim, misli koje su stvari ljubavne misli i emocija koje gajite prema nekoj situaciji, odnosno nekom događaju, odnosno nekoj osobi, unosimo emocije u događaj, unosimo emociju kada idemo u posetu negde, unosimo emociju, emocije znači najbitnija u ovoj želji. Kaže se da je ta emocija koju mi unosimo omogućava da izlaz, odnosno ishod, bude bez ikakvog napora i da bude kroz vas. Odnosno da sve bude ostvareno kroz vas. Kad ja kažem kroz vas, već sam nagovestila da mi je ova prva karta negde nekako sugerisala da se vi već brinete i da će vam biti asistencija potrebna. Ali nekako u ovoj prvoj karti već vidim mnogo konfuzije, mnogo situacije. Možda vam neko sugeriše da nema šanse da se to nešto ostvari. Možda vam neko ne daje nadu ili vam ne daje odgovor ili vam daje pogrešan odgovor. Ova karta je negde da vas usmeri da je vaš jedini napor za ovu želju je ljubav, je razmišljanje o tome koliko ste pozitivni, razmišljanje o tome koliko možete da doprinesete sa svojim pozitivnim stavom u stvari do ostvarenja ove želje. Doći do ove želje je u stvari jedan pozitivan stav, jedan ne samo pozitivan stav, nego u ovoj želji će vam se nekako nametati ljudi da vam pomažu
Jer ova je karta, ne zaboravite, karta asistencije, karta pomoći, karta dve osobe. Vidite, ovo je osoba, a ova golubica koja ova osoba drži je glasnik. Kao da će ova veza na neki način biti povezana sa nekim glasovima, sa nekim vestima, sa možda nekim putovanjem, kao da vi očekujete neke vesti koje trebaju da stignu i da te vesti, da verujete to. Prva karta ukazuje veruj u to. Druga karta je jedna od najljepših karata u ovom špilu i kaže se da je ovo karta tuš blagostanja. Tuš doslovno kao da ste pod tušem obilja, izobilja, kao da ste bombardovani nekim obiljem i kao da se to očekuje. Pogledajte, žena je ispružila ruke, otvoreni dlanovi ka gore, žena sa krunom na glavi, krila raširena, ona je skoncentrisana i negde se obraća vama. Ova karta je u stvari centralna karta. Iako ove karte se u stvari ceo špil vrti. Kaže se da biste vašu situaciju iscelili, da bi ona bila kako treba. Prvo trebate da brinete, da ne brinete, u stvari da te brige koje imate i te konstantne brigice koje vam zadaju pometnju i zadaju vam konfuziju, zadaju vam neko stanje nestabilnosti, dovode vas u to stanje, da vi trebate da dignete ruke od toga. Doslovno. I kaže se, kada vi se prepustite da umesto da brinete, vi kreirate i da prihvatate situaciju kakva jeste, pa vidite, ovo prihvatanje već kreće sa ovom prvom kartom. Jer ova prva karta govori o asistenciji nekoga i da nema razloga da se brinete. A ova karta je takođe se odnosi na finansijsko stanje. Ova karta se odnosi na možda neku proviziju, na neki dobitak, na neki završetak, sretni završetak nekog događaja u koji mora da bude negde upleten neki posrednik, neka treće lice i vi se možda u ovom prvom otvaranju karata, u prvoj grupi, brinete kako će to sve izaći na kraj. I kaže se, ako vi radite zajedno, i zato sam ja odmah nagovestila za sve koji su otvorili grupu broj 1 da će ovde biti potrebna asistencija nekog drugog. Nije to samo asistencija drugog, to može da bude i negde da je uključen, da ste možda uključeni u timski, u ovu želju, timski rad, timski posao ili ova je u stvari želja koja meni sugeriše negde da će biti ta potreba za timskim radom, odnosno za nekom vrstom podrške i asistencije je neophodna, ali se vi u toj želji u stvari samo možete osloniti na svoju veru i da će onda energija teći flow, teći neometano, bez ikakvog zastoja. Jer ova karta ukazuje da nešto teče bez ikakvog zastoja. I da ako radite zajedno, vaša situacija će takođe biti, ali kad kažem radite zajedno, ako ste vi u skladu, ako vi ne obraćate pažnju što neko nešto drugi radi ili vas možda ometa u vašoj želji ili vam dodaje neka, nazovi ili uslovno rečeno u stvari neke negativne inpute ili čak vas nekako omete ili vam daje neke pogrešne savete možda, vam daje pogrešne informacije u vezi ove želje. Sve to će biti otklonjeno na način kako prihvatati ono što jeste. Prihvatati da ste sami u svojoj želji, da trebate da očekujete pomoć, da će asistencije biti, ali da verujete. I iz te vere ide i finansijski dobitak, ide i negde i timski rad. Ova je karta takođe karta koja ukazuje na timski rad. Možda je to timski rad vas i univerzuma. Pre bih u stvari formulisala ovo da je ovo timski rad vas i univerzuma i da će univerzum prepoznati vašu želju. Ova je karta relationship, odnosno karta odnosa, karta zajedništva. I nekako bi se ono povezala, vidite, kao da ste vi u ovoj želji
zabrinuti za opstanak nečega, za opstanak situacije ili da li će se situacija odvijati u onom smeru onako kako ste vi to planirali, kako ste vi to smislili. Jer ova karta je, kaže se da vaša primarna želja, odnosno vaša primarna veza je između veze između gospoda, božanstva i vas. I da je svaka druga veza potiče odatle. Znači vi prvo u stvari trebate da uspostavite negde neku zdravu relaciju sa samim sobom, da očistite se od negativnih emocija. Jer pogledajte, ovo je malo sumnja, gde mi govori vi malo sumnjate da li će to biti ishod takav kakav vi očekujete. Ova je divna karta, ova je jedna od najboljih karata koja vama kaže da, asistencija nekoga će biti neophodna. Ova karta, relationship, kaže se opet u saradnji sa nekim. To je karta koja govori meni i o odnosima, i o ugovorima, i o sporazumima. To su i brakovi, i vanbračne zajednice, sve vrste zajednice. I kaže se da bi privukao, da bi iscelio, da bi izbalansirao bilo šta u tvojoj vezi, u tvojoj želji, ti trebaš da se negde prikloniš i da veruješ duboko kreatoru. Kreatoru, u šta god da verujete. Da li su tu anđeli, ovo su anđelske karte, da li su šta god. Apsolutno je nebitno u šta god da vi verujete. Da verujete pre svega u snagu molitve. Da verujete u saradnju. Jer relationship karta ukazuje opet na saradnju. Ukazuje na pomoć. Ukazuje na stranu onog drugog. I ovo bogatstvo koje stoji ovde, i ova finansijska situacija možda, i ove brige koje su tu, i ova možda pogrešne neke pogrešni pravci koji ste možda imali ranije u vezi ove želje, ili pogrešno navođenje, ili dovođenje u neku zabludu, sve će to negde biti prevaziđeno kada se ostvari ova primarna veza. Jer vidite, ovo je u stvari žena na jednorogu, na konju sa krilima koji je spreman da poleti. Ona je spremna da promeni situaciju. I kaže se da se vi možete osjetiti sigurno i voljeno i da će vaša veza biti veza obeležena procvatom i prosperitetom. Ali se samo trebate opustiti. Ali neke situacije trebate otpustiti. Jer vidite, prva karta mi je sugerisala ceo raspored, celu prvu grupu i odredila je. Jer mi već govori da ćemo mi dobijati možda neku pomoć i neku asistenciju i nećemo verovati u toku ostvarenja ove želje. Nećemo verovati da neko možda želi stvarno da nam pomogne. Ovo je karta otvorena ruka, ovo je karta vesti. Ovo je karta koja govori i o tračevima. Kad vidim relationship, mislim uglavnom odnosno na vezivanje, na vezu, na uspostavljanje odnosa. Mislim da su tu prisutni određeni tračevi, određene dezinformacije, poluinformacije. A ova karta bogatstva, blagostanja, uvek meni ukazuje na to da samo čekajte da vam to nešto bude isporučeno. Kao da je to pošta, kao da je to nešto poput poštara. I ova je karta, u stvari karta, pogledajte, ova žena na konju, ona putuje, odnosno na jednorogu, raširena su krila, spremna je za pokret. Kao da očekujete neko pismeno rešenje i razrešenje situacije i u tom očekivanju vas negde hvata strah i panika, a ovde se kaže there is nothing to worry about. Nema razloga da vi to brinete jer samo možete da i isprovocirate situaciju, odnosno da dozovete još veći strah, da blokirate. Ova karta, kad sam kod blokade, je karta prihvatanja. Prihvatanja u vezi. Ovo je, i ako ste postavili pitanje na nekom ljubavnom nivou ili na poslovnom nivou, da će doći do nekog prihvatanja. Da mora doći, da bi se ova želja kod vas ostvarila, da bi se ova želja
ispunila, da morate nešto da menjate. To morate, niko ne voli, ali nekako vaš će i situacija navesti na to. Kao da će vam se ponuditi u ovoj želji još nešto što vi trebate. Ova karta je acceptance, odnosno prihvatiti, i kaže se vidi, see yourself and also, gledaj sebe i druge kroz oči anđela. Ovo je žena, prelepa žena koja dolazi i kao da je negde očekuju sa mnoštvom malih anđelčića. Vidite kako su poređeni iza, u pratnji, nju prate. Ona veruje, ona veruje, ona nosi rešenje i nosi ključ. Nosi, vidite kako jedva čekaju, vidite kako u stvari nju jedva čekaju i gledaju je u čudu. Ona je nešto što donosi možda kompromis, donosi pomirenje, donosi ugovor pod novim uslovima, situaciju pod novim uslovima. Samo šta? Treba prihvatiti. I kaže se, pogledaj sebe kroz oči anđela. Proveri situaciju, nije situacija baš toliko loša koliko je izgledala loša, odnosno koliko smo je mi negde očekivali da bude. Jer ova je karta negde vaših briga, vaših strepnja oko prve grupe, a ova je karta prihvati nove uslove, prihvati novu situaciju, prihvati nove ljude, prihvati nečiji dolazak. Ili ova veza i ova je karta veze, ili ova želja, što god da ste vi zamislili, podrazumeva da prihvatite nekoga novog, da prihvatite neku novu situaciju, da prihvatite da se nešto promenilo u odnosu i da iz takvog prihvatanja vi možete samo da rastete. Kaže se da je bezuslovna ljubav i uslov za prihvatanje i na ovaj način vi inspirišete nekoga i koristite svoj i tuđi potencijal na najbolji mogući način. E sad da prevedem ovo, kaže se da ćete kroz možda ličnu promenu koja mi se provlači kroz ovu želju, definitivno da ćete nešto menjati, i to mi je sigurno u toku manifestacije ove želje, da ćete negde iskoristiti ovu pomoć, ovo bogatstvo, ovu asistenciju, ovu ovde, možda ovaj timski rad, neku saradnju, ovu neku kooperaciju, ovu neku, ne znam, neko pismo podrške, neku informaciju, neku dodatnu informaciju koju mi se ovde nameće, jer ova karta prihvatiti sve što se isporučuje. Ova karta isporučivanja bogatstva, isporučivanja i manifestacija želja. Ali te želje nekako neće stati. Kao da iz ove želje koje ste vi zamislili ide još jedna želja, odnosno podrazumeva se da kada ova želja bude ispunjena, odnosno u toku ispunjenja, kao da će se negde stvoriti i prilika, vidite ovaj dolazak ovde, neka nova situacija koja će vas postaviti da vi imate još jednu želju. Ovo je karta prihvatanja. Prihvatanja situacije kakve jeste i dozvoljavanja da vam se događa i dese. Ova žena dolazi od nekle, dolazi iz neke daljine, praćena je svitom, praćena je sa osobama koje je vole možda. Ovi anđeli su sigurno vezani za nju. Ovi anđeli su isto oko nje, njena podrška. Kad bolje pogledam, ovo je opet nečija podrška. Ova karta prihvatanja podrazumeva da ćete vi imati na svakom mestu i svakom planu podršku. Uslov je da prihvatite samo nove uslove nove uslove koje mogu biti da se mogu radikalno menjati i da vas to može malo brinuti, ali ono što je novo, to vama donosi dobitak kroz ovu prvu želju. I dolazimo do ove karte, životna svrha, odnosno life purpose. Ovo je karta koja govori u stvari da to što mi budemo prihvatili, pogledajte, ovo je prihvatiti vezu, prihvatiti nove uslove, prihvatiti nove standarde, prihvatiti nešto novo, prihvatiti partnera onakav kakav jeste, prihvatiti i iskoristiti potencijal na najbolji mogući način.
Ova životna svrha kaže se da je svrha da služimo i da donesemo veliku radost pre svega sebi. Da je to životna svrha. Vidite, ovo je neki učitelj, stari učitelj, mudar, koji je okupio male anđelčiće koje uči. Ova je karta učenja, nije samo karta koja govori o životnoj svrsi, jer negde ta svrha jeste radost, ali kaže se i dalje u ovoj karti da vi ne brinete oko nalaženja vaše svrhe. Ovo je karta učenja. Ovo prihvatanje može baš da bude vezano i za vaše učenje i za vašu neku edukaciju i vašu promenu u odnosima i iz ove svrhe koja će biti vama servirana. Moram da priznam da na to nećete uticati, da se negde promena u ovoj želji, promena pravca, promena životnog stila, promena u ponašanju kod vas je ovde evidentna. Kroz ovu želju, ova želja je meni prva grupa obeležena jednom velikom radikalnom promenom gde ima strepnje, gde se zasniva u ovoj želji i tekako je bitan taj odnos sa drugima, odnosno bitno je prihvatanje, bitno je davanje, bitno je ko je onaj preko puta. I ova životna svrha kaže se da umjesto da se mi fokusiramo da služimo sebi kroz to da smo srećni, mi moramo i da učimo, mi moramo i da prihvatamo, mi moramo i da gradimo nove odnose, mi moramo i da se oslonimo na savete starijih, mudrih, iskusnih. Iz toga vi iz prve grupe dobijate šansu koja je nešto posebno. Vi iz prve grupe kroz ovu želju se i transformišete i menjate. I menjate u stvari želju. Kad bolje pogledam, vi ćete biti u situaciji da transformišete vašu želju ili da se pojavi želja koja je mnogo jača, mnogo intenzivnija. Ne znam kako bih to mogla da nazovem. Da kroz ovu želju, life purpose, vi prepoznate možda i novog partnera i novu osobu koja ulazi u vaš život. To će biti sigurno neko ko će vas naučiti novu karmičku lekciju, odnosno pokazati vam neki drugi pravac i neki drugi put. Ovo je karta učitelja, ovo je karta novog partnera, ovo je karta novih situacija. Vi iz grupe broj 1 nema razloga da se brinete, menjat ćete se, to vam je svrha, a svrha vam je i novi partner. Da vidim sada, pred vama biram brojeve. Grupa broj 5, odnosno grupa broj 1, a broj 5. Šta je ovo? Ovo je broj 5, ovo je magija, ovo je put, ovo je promena. Vidite, ovo je broj 5, odnosno vi iz grupe broj 1. Sve vreme mi se provlači promena, transformacija. Sve vreme mi se nestabilno stanje. Upravo ovaj broj 5 negde i govori. Ovo je savjetnik. Ovaj broj 5 mi se baš lepo uklapa sa ovom kartom ovde, sa ovim ovde čovečuljkom koji je mudar, pametan, ima šta da kaže, okupio je grupu oko sebe, govori mi o zavisnosti. Ovo je karta traženja vašeg puta. Spremite se, dragi moji, iz grupe broj 1 da učite, da tražite svoj put i da tražite možda savjet i pomoć. I nemojte da se ustežete da tražite pomoć prilikom ostvarenja ove želje. Sigurno ćete imati i novog partnera i novu situaciju gde će vam pomoć i tekako trebati. I naravno, broj 5 je broj prilagođavanja. Tako da, ova je karta... Dobro slušajte. Dobro slušajte i učite. Učite. Menjat ćete vi želju u toku ostvarenja ove želje. Odnosno, brzo ćete vi ovu želju ostvariti iz te želje. Trčite u susret novoj želji. Da vidimo. Grupa broj 2. E sad imam ovo malo nezgrapno, ali šta da radim? Tako je, kako je. Poguram kartice gore.
izmešan. Grupa broj 2. Da vidimo šta mi se ukazuje iz grupe broj 2. Opet ću da poređem karte. Tako mi je lakše. Jer vidim sliku odmah i sklapam sliku. Fokus. Fokusirajte se. Fokusirajte se na ovu želju. Fokusirajte se na ono što želite. I vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Focus on service. Kaže se, vi iz grupe broj 2, da će vaša želja morate da služi, sad ovo doslovno prevodim, da je osnova u stvari svake želje radost. To sam već negde i rekla. I da mi želimo nešto zato što želimo osjećaj radosti u svemu. Zato što nas to ispunjava. Ali kako mi osetimo radost, mi promenimo i fokus i normalno da iz te želje pojavljuju se druge želje. Kaže se da ono što tvoja duša želi, trebaš tome da služiš. I kaže se da stalno trebaš da podgrevaš svoje želje, da ih dodaješ, da one stalno gore, da tinjeju. Da nikada ne prestaneš o tome da praviš nove želje. Ili da od jedne želje praviš još jednu. I kaže se da je u osnovi svega da ostaneš u tom stanju. U tom stanju, ja to kažem daydreaming, u stanju tog raspoloženja, kažu da u tom stanju je najbolje i u stvari ostvariti želje najbolje, se one i manifestuju kada ste u nekom konstantnom sanjarenju, daydreaming sanjarenju, kako će se neke želje ostvariti, na koji način dospeti do nečega, na koji način u stvari servirati želju i drugima i sebi. Jer kod tije želja vi uglavnom morate nekome da kažete da želite nešto i dođete u iskušenje da kažete vaše želje. I sad kažu se da ne valja pričati o svojim željama, naročito ne treba pričati unapred. I ova karta govori generalno da ne pričate svoje želje unapred. I zato se kaže fokusiraj se na servis, fokusiraj se na uslugu, doslovno na uslugu, ali to nije usluga. Fokusiraj se na samog sebe, fokusiraj se na svoje ostvarenje i kako se ti osjećaš, a ne kako se osjeća neko drugi koji ima veze sa tvojom željom. I kaže se takođe da dobro pratiš koliko se šta daje, koliko se šta dobija. Kad kažem koliko se šta daje, dobije, obrati pažnju možda, vi iz grupe broj 2. Koliko dobijate u ovoj želji, koliko dajete. Nije dobro da u ovoj želji previše nečega date, odnosno držite to pod kontrolom. Držite tu fokus. Dobro obratite pažnju šta sa ovom željom dajete nekom i koliko to dobijete nečega za uzvrat. To je u stvari poenta kod ove prve karte. I kaže se, a sada naravno da to povezujem sa ovom kartom, see only love, znači videti samo ljubav. Ova je karta da... Dobro, ovo je karta koja vas upozorava da u ovoj želji ne obraćate malo pažnju na prošlost, da ne obraćate pažnju na neke situacije koje su mi vezane za prošlost, koje su mi vezane za, ne znam, neki događaj koji je možda vas poremetio. Ova je karta koja vama kaže fokusiraj se, a upravo kaže fokus.
Fokusiraj se samo na lepe stvari. Nemoj da obraćaš pažnju neku na prošlost. U ovoj želji je naglašena prošlost. Prošle situacije su i tekako uticale na vas. Odnosno nešto se verovatno izdešavalo što je u prošlosti i što vas je možda pomerilo. I ova je karta da možete doći u sumnju. I vidite kao ova žena koja je uzela srce i posmatra to srce, to je srce koje je u stvari na njenom dlanu i ona se smeši, ona je radosna, ali nije sigurna, ali je nestabilna, ali nekako se plaši, nekako to srce gleda previše, kako bih ja to rekla, u ovoj želji. Vi možete čak doći u situaciji da se dvoumite, da mislite da nešto i ne zaslužujete. Čak bih rekla, možda sumnjate da li zaslužujete ovu želju. Jer kada pogledate u stvari neke greške koje su bile u prošlosti i neka pogrešna vodstva i nešto čime ste bili pogrešno vođeni, vi možete na taj način jedino u stvari da pravite neku retrospekciju događaja i kada to odradite, onda možete da prihvatite ljubav. Vidite, ovdje je jako naglašen vi iz grupe broj 2. Neka situacija mi je naglašena iz prošlosti. Koja vas je oštetila? Koja vam je dovela vas u sumnju? U sumnju, neko pogrešno vodstvo. Bili ste negdje pogrešno vođeni, bili ste nešto pod nekim, ne bih rekla vodstvima, ali pod nekim pogrešnim procenama, ocenama. I to vas je vodilo u neku grešku. Iz te greške vi sada rukovođeni tom nekom možda greškom koja je bila u prošlosti. Da li je to vezano za vašeg partnera, da li za posao. Da vi sada možda razmišljate da ništa od ovoga vi nemate pravo, da vi možete da dođete u neku zabludu, da vi možete čak i da stopirate ovu želju. A ova karta kaže, dobro se fokusiraj. Da je sve podređeno ljubavi i svaka situacija će doneti isceljenje i to na jedan neverovatan način. Ovo je žena koja sumnja, ovo je situacija koja je pod znak pitanja. Kod vas koji ste pitali i zaželjeli i poželjeli želju broj 2, ova je žena koja dobro posmatra situaciju. Ova je karta negdje da nas neke greške i situacije iz prošlosti ne smiju omesti da pogrešno zaključimo. Odnosno, ova je karta upozorenja. Nemojte se voditi situacijama iz prošlosti. Ako ste pogrešili, imali ste pravo da pogrešite. Iz toga ste izašli samo mudri, izašli samo, kako bih ja rekla, ovo je karta i mudrosti, ovo je karta vidiš nešto novo. Ova karta, sljedeća karta, steady progress, siguran rast, vidite. Vi iz grupe broj 2 kao da tražite sigurnost, kao da tražite stabilnost, kao da tražite garancije, kao da ćete biti u nekim situacijama da su vam garancije, preporuke, podrška itekako potrebni. Ova karta je karta sumnje, karta neverstva, nepoverenja. Karta kao da vi okrećete poklon, dobili ste poklon, okrećete ga u ruci i razmišljate da li je on stvarno poklon, da li je to neko imao neku lošu namjeru, šta je sa tim poklonom, šta ja imam od toga, da li je to nekom da li su tu neke loše namjere. A ova je karta. Karta koja meni govori, kaže se da jedino priznanje, progres je moguć uz neprestano ponavljanje nekih situacija. Napredak je moguć tako što menjate rutinu, što menjate vašu dnevnu aktivnost. Ovo su tri osobe, odnosno tri malanđelčiće koje idu s darovima. Ovo je desnik, ovo je neko ko osvetljava put, ovo je neko ko nosi cveće i nosi poklone. Vi iz grupe broj 2 kao da ste u nekom strahu, baš iz te prošle situacije koja je bila kakva je bila i šta se izdešavalo. Ova je karta sumnje i neverstva, ova je karta fokusiraj se samo na ono što želiš, ova je karta polako napredovanje, ova je karta pomoći, ova je karta također, kako bih nazvala ovu još kartu. Ovoj želji će doprinijeti još neko.
Ovo je karta darova. Vi ćete biti još i duplo nagrađeni. Doslovno bih to prevela tako, ne znam kako bih drugačije. Vi ćete biti duplo nagrađeni. Ovo je neko ko vama nosi darove. Da se razumemo, ova želja takođe može da podrazumeva i to da i vi nekoga trebate da umilostivite i da vi nekome nešto date i pružite. Ova karta ukazuje takođe na situaciju da vi nešto promenite u svojim aktivnostima i svoju nevericu i sumnju odbacite i da promenite način, način kako vas gledaju drugi. Kad kažem način, ovo je karta procesa, ovo je karta stabilnosti, ovo je karta uspeha, ovo je karta prosperiteta. A ova druga karta ovde je karta perfect timing. Za sve je potrebno vreme. Kao da vi čekate već dugo na ovu želju da se ostvari, dugo je manifestujete, dugo u stvari. To su pokušaji manifestiranja. Ali vas u tome možda neko povremeno i omete. Omete vas te emocije, možda i malodušnost, možda nekada nezadovoljstvo, možda neki nestabilni odnosi. Ali ova karta, građenje sigurnih odnosa u pravo vreme. Ova karta, perfect timing, kaže se, sada je pravi moment da delujete. Vidite, prolazite ovo, ova je karta upozorenja. Sačekaj, ne žuri. Ovo je karta sumnje. Ovo je karta, možda ćete za ovu želju morati nekome nešto da učinite, da udovoljite, da mu odnesete darove, da ga umilostivite. Ali kako god bilo, perfect timing stoji. Tačno određeno vreme za ovu želju je već napravljeno. Vi ćete ovo sve već uraditi. Pogledajte, kao da vas neko, kao da neko već zna da vi, da ste vi u nekoj sumnji, da ste vi nedomici. Kao da univerzum zna, ovo je karta tačnog vremenskog određenja za ovu želju. Univerzum to osjeti. Kaže se da everything and everyone is on. Sve je i svako je na vašoj strani i svako vas podržava. I to je u stvari ovo je karta podrške. Ovo je karta, kad bolje pogledam, da vi možda u situaciji, možete biti u situaciji da treba te podržati nekoga da biste dobili prihvatanje i da bi vas prihvatili, da bi došlo do manifestacije ove želje. Jer, kaže se takođe, vrata su otvorena i samo trebate da prođete kroz ta vrata, ali kako bih rekla, da obratite pažnju na vašu stranu. Ne ono kako vam dolazi u susret. Ovo je karta prihvatanja, ovo je karta umilostiviti nekog, ovo je karta odneti poklone, ovo je karta i dodvoriti se nekome, zašto da ne ako trebate da ispunite želju. Ovo je karta perfektnog vremenskog tajminga. Ovo je karta vrata će biti otvorena, ali pod novim uslovima. Ovo je karta kada nekoga nešto možda zamoliš ili kada odgovoriš na nečije molbe. Jer vidite, ova žena drži srce, drži ponudu, drži da li će biti prihvaćen neko ili drži odluku da li da prihvati nešto ili ne. Vi iz druge grupe, vi ćete i tekako biti pred izazovom za ovom u ovoj želji. Jer ovdje će biti u stvari i nekog prerušavanja. Ja već vidimo u karti broj 1, 2, 3, 4, 5. Kaže se Blessing in disguise. To je karta koja označava i prerušiti se. I maskirati se. I kaže se sve što izgleda kao problem je u stvari deo tvog odgovora. Ili se kaže, u pitanju ti je i odgovor. Ako pitaš da li će se ostvariti želja, da, hoće. Ali ta želja će biti malo maskirana. Malo će biti čudna. Može vas dovesti u situaciju da se kolebate
kao ova žena ovde koleba se jer nije sigurna u šta to ulazi. Napominjem, ovde su vrata otvorena. Perfektno vreme je određeno za ostvarenje ovo želje, već je određeno vreme za ovu želju. Učinit ćete neki ustupak, učinit ćete neku uslugu, učinit ćete neki kompromis. Nema razloga ni da sumnjate greške koje ste pravili, ako ste pravili i bile prošle. A ova je karta, izazovi su tek pred vama. Kaže se da ćete razumeti razloge koje stoje iza neke situacije i da se sve rešava. Ova karta negde govori da za sve što ste radili, što ste činili u toku manifestacije ove želje, za sve postoji razlog. I greške, i pogrešne procene, i fokusi na nekoga drugog, i prepuštanje vremenu. Ova je karta koja meni govori i o prepuštate vi da neko, nešto vremenski odradi za vas. Ova je karta za to je postao dobar razlog. Kaže se takođe, veruj u božansku zaštitu i beskonačnu mudrost da bi dobio odgovore na molbe, na molitve, na najbolji mogući način. Ova je karta sačekati, ova je karta sačekati da se situacija odvija. Za sve postoji pravo vreme. A to pravo vreme je u stvari karta koja označava, vidite, majku koja se brine o detetu. Kaže se, you are deeply you care deeply about children. Ovo govori u stvari o vašoj nekom raspoloženju da brinete. Da se stvarno brinete. Da vi koji ste postavili meni, odnosno ovim kartama, pitanje, ova karta označava brigu o nekome, preuzimanje brige i odgovornosti. Vi ćete preuzeti i brigu i odgovornost dodatnu u vezi ove želje. I ova karta nagoveštava ostvarenje kroz možda neku situaciju koja na prvi pogled izgleda bezazlezna, nebitna, ali demaskira se, ova karta maskirati se, ali ova karta child je demaskiranje. Kaže se da sva deca, uključujući vaše unutrašnje dete, mislim, dete u sebi, dete koje svi smo mi, u stvari, naše duše su deca, naša u stvari unutrašnje dete zahteva i ljubav, i pažnju, i brigu. I ova je karta da ćete vi verovatno u ovoj želji biti u situaciji da se pozabavite još nekim, da brinete, zbrinete nekoga, da obezbedite nešto. Ovo je karta obezbediti nekoga sa nečim. Ovo je karta okućiti, ovo je karta skućiti, ovo je karta perfektnog tajminga stoji. Ova je karta nije onako kao što izgleda. Ova je karta, obratite pažnju na unutrašnja osjećanja osobe. Može se neko pretvarati da je glasan, da je nezgodan, da je neprijatan, ali to je samo pretvaranje. U suštini, svako od nas je dete ili ima potrebu da bude kao dete, ima potrebu za ljubavlju, za pažnjom i za negom. Vi iz grupe broj 2, vi ćete imati i dodatne odgovornosti i dodatne obaveze u vezi ove želje i zanemarite prošlost. Prošlost vas ne vodi nigde. Prošlost je bila, zato i jeste prošlost. Sada gledajte pre svega šta? Sadašnjost. Da izmešam i kartice za broj. Broj 4. Broj 4 je takođe odgovornost, prepisati odgovornost nekome, nečemu, dodati zaduženje, dodati obavezu. Broj 4 je građenje porodice, broj 4 je građenje doma, broj 4 je, kako bih rekla, broj koji označava mudrost, koji označava stabilnost na duge staze.
Vi iz grupe broj 2 gradite nešto na duge staze, podrazumeva se dodatna briga i nega, ali vama to neće biti teško, već ste prošli izazova milion. Ovaj broj 4 mi govori i ova karta perfektnog tajminga kaže vam da nemate razloga za brigu, kako god da vam izgleda i prerušeno i drugačije, saznaćete vi na vreme vaš odgovor na molbu. Grupa broj 3. Ako mu zatrebaju karte, uzet ću iz neke grupe, mada mislim da neće. Otvaram grupu broj 3. Ovo je već karte koje ukazuju na da mnogo toga vi iz grupe broj 3 trebate da skinete kao teret, očistite. Svaka grupa ima određen izazov sa kojim se suočava. I da vidimo grupa broj. Ja staviću kartice ovde. Lakše mi je. Da vidimo. Ground yourself. Vi iz grupe broj 3. Kaže se da vi trebate nešto da se prizemite, da obratite pažnju, da se fokusirate. I kaže se, kada odvojite negde vaše svesnost, kada odvojite principe, materijalni princip od nematerijalnog principa, onda ste uspeli. Kada se razgraniče neka polja u vašem životu. Ova karta kaže razgraniči neku situaciju. Odvoji možda i prioritete za ovu želju. Kaže se takođe da vaša pažnja, vaš rad zahteva da budete više negde na zemlji. Jer ground yourself znači uzemlji se. Znači prihvati situaciju realno kako jeste. Obrati pažnju, kako bih ja to nazvala, na realne događaje. Na ono što se stvarno realno dešava oko tebe. Nemoj da maštaš previše. Odnosno, nemoj da dozvoljavaš da neko drugi utiče na tebe. Ova je karta i uticaja. Ova žena je prelepa. Ona je u cveću. Tu su leptiri. Tu je i maštanje. Ova karta ukazuje i uticaj drugih na vas za ovu želju. Ova karta sugeriše, fokusiraj se samo na svoju želju. Na svoje namere. Odvoj šta ti želiš ili kome ti želiš da udovoljiš. Ova je karta koja vam jasno i glasno kaže, nemoj da udovoljavaš drugome, udovoljavaj sebi. I zato je malo kao naredba zvuči. Ground yourself. Dozovi se razumu. Može tako da se tumači. Dozovi se razumu. Odnosno, upozorenje za vas u grupi broj 3, nemojte da dozvolite da drugi utiču na ishod vaše želje, jer nema potrebe. Dobro pogledaj situaciju oko tebe, saberi 2 i 2 su 4 i kaže se, ako vi pomažete da sebi da balansirate spiritualnu od materijalne, odnosno duhovnu i materijalnu energiju, onda možete da dođete do potpunog ispunjenja. Upravo to balansiranje. Nije dobro otići previše u neki spiritualni svet, gajiti neke nade koje su kule u vazduhu, a nije dobro biti ni previše u materijalnom svetu. Ovo je karta balansa. Ova je karta koja vas iz treće grupe
upozorava, izbalansirajte dobro vaše želje i dobro proverite. Ovo je karta i provere. Dobro proverite situaciju oko vas. Vi nešto trebate u ovoj grupi broj 3 da proverite na samom početku. Nije onako kao što vam se predstavlja, moram da priznam, kad je ovo želje u pitanju. Da vidim ovu drugu kartu. Have confidence. Da. Kaže se, možda je u stvari ovo uticaj grupe, okruženje na vas, ali negativan uticaj. Kao da neko možda želi da vas odvoji od ove želje ili da vam ovu želju, se vi ne ostvarite kroz ovu želju, možda bih tako mogla da prevedem. Jer ova je karta, ima i poverenje, ima i vere. Da bi se pomerila napred, pomerio napred, ti trebaš pre svega da imaš vere u sebe. Jer ova je karta možda oslonca previše na neke druge ljude, na neke situacije, na događaje, na lažne priče, na pogrešnu percepciju događaja. Na ono što ste vi primili od nekog, to je pod znakom pitanja. Ova je karta broj 1 koja odmah ukazuje i negde vam sugeriše pravac u kome trebate da idete. Ova je karta ima više samopouzdanja. Zato se kaže ground yourself. Saberi se. Ima više samopouzdanja u sebe. Tu ti je odgovor. Kaže se da je poverenje u božanstvo dovoljno, ali zajedno i u tebe i u tvoj način izražavanja. Ovo je žena koja je sigurna, koja je opuštena, koja ne obazire se na totalno suprotno u stvari ovoj ženi ovde. Vidite, ova žena je nekako prepuštena, letargična, a ova žena je potpuno sigurna. Ovo je žena koja se ulepšava, udešava, sedi na ivici, na samoj ivici. A ovo je žena koja nije ni na kakvoj ivici. Ovo je situacija koja meni govori o prepuštanju i uticaju drugih. Ova je situacija, preuzmi ti situaciju, da ti upravljaš događajem. Ovo je žena koja je sigurna u sebe, zato se kaže imati poverenje u sebe. Šta bih još rekla? Kaže se, nasloni se na, osloni se na nas i imaćeš, odnosno na poverenje, kaže se. Osloni se na to poverenje koje imaš u sebi, koje nosiš u sebi. To je nešto prirodno, to je nešto što imaš u sebi. I onda će ti doći zahvalnost za tvoju hrabrost i veru. Ova želja podrazumeva i određenu vrstu hrabrosti. Petlje, uraditi nešto neočekivano. Možda ova želja u stvari vama sugeriše da će biti potrebno da izađete iz neke situacije koja je možda malo bila uljuljkana. Ova karta biti uljuljkana nekom situacijom, nekim događajem, da možda ide sve lagano ili da je sve išlo nekako lagano ranije. A ova karta ima i poverenja u sebe kada nešto ne ide po planu. Ova karta promjena plana. Naglog promjena plana koji će negde, kad bolje razmislim, zavisiti od vas. Ova karta imati vere. U ovoj karti ovde mogu da vidim čak i da mnogi mogu uticati na negativan način u vašu, na vašu manifestaciju želje. Odnosno, da vam daju neku pogrešnu, da vam daju lažnu sliku, da vam daju lažnu predstavu, da se vi uljuljkate. Ova je karta do vas je. Sve što budete radili za ovu želju je negde do vas i zavisi isključivo od vas. Nemojte nikome verujte. Ova je karta. Odvojite razum, odvojite osjećaje, odvojite služanje nekome, služanje sebi. Ova karta ima mnogo više poverenja u samog sebe. Ima mnogo više poverenja da ti to možeš uraditi. Ovo je situacija gde vam je možda govoreno da vi nemate hrabrosti, da vi nemate petlje, da vi niste sposobni da ovu želju ostvarite, da vi kod ove želje teško da ćete to nešto ostvariti. To mi govori
upravo ova prva karta koja deluje onako kao neka naredba, deluje kao opomena, ali to je dobro za vas iz grupe broj 3. Jer ova je karta potpuno sam i sa svojom hrabrosti, sa verom u sebe možeš da ostvariš. I ova je karta kako vas drugi gledaju. Ovo, ako očekujete priznatost i negde nagradu kroz neko društvo, kroz pripadnost, u redu, ali ćete se onda utopiti u ovoj želji. U ovoj želji mogu i tekako da vas drugi opstruišu i da često menjate želje i pravac. A ova je karta, čvrsto se odredi stvarno što hoćeš i onda imaš podršku univerzuma da ostvariš što želiš. Ja bih to ostvarenje odmah videla u sledećoj karti. A ova je karta Reward yourself, nagradi sebe. Kaže se, samo da pročitam, da ste vi dosta davali sebe. Pa jeste. Vidite, možda je u stvari ova prva karta vi iz grupe broj 3. Je karta gde ste vi toliko sebe istrošili, davali sebe, unosili sebe, više davali drugima nego što ste davali sebi. Ili kad dobijete nešto, vi se zadovoljite tim i to su u stvari mrvice. Ova karta govori dobijaš ti mrvice, zato se fokusiraj na svoju hrabrost. Ovo je karta samoinicijative. Ovo je karta osloni se potpuno, ne udovoljava i više drugim udovolji prvo sebi, pa onda iz toga gradi dalje želje. Ovo je karta nagrada tebi. Vi ste, kaže, nešto dali nekome i sada je vreme da vi to nešto primite. Ali, ne da biste udovoljili ovoj želji još nekome, ova želja nije udovoljenje nekome, nego direktno udovoljenje vama. Vi ste neke usluge i zasluge dobili, ove usluge ste uradili i sada je vreme da vam univerzum isporuči ovu nagradu. Ovo je biser. Ovo je jedna lepa karta, jedna od meni najlepših karta. Kaže se, napravi vremena da udovoljiš sebi. Ova je karta, fokusiraj se na sebe. Pa vidite, već i ova karta govori o hrabrosti. Potrebna vam je za to hrabrost. Kao da se vi u ovoj želji odvajate od grupe, odvajate od nečega čemu ste služili, odvajate od neke situacije. I ovo je nagrada za to. Vi vrlo brzo dobijete u stvari nagradu za to. Kaže se, this is, dobro, balance of giving and receiving. Mora da postoji balans. Mora, zato je ova prva karta vas već upozorila. Da se negde saberete, da ne rasipate energiju. Ova je karta za vas iz grupe broj 3. Je karta ne rasipa energiju za ovu želju. Nemoj da se fokusiraš da zadovoljavaš tuđe potrebe ili možda tuđe želje, ispunjavaš tuđe želje ili možda želje koje si već zacrtao, koje nisu potpune, kako bih rekla, možda niste vi u centru pažnje za ovu želju. Ova karta govori o vašem centru pažnje. E, ova karta govori o balansu. Izbalansiraj dobro i bit će balansirana. Ova je karta deteta koja ima školjku. Ja pretpostavljam da je u ovoj školjki i biser. Ovo je dete koje je dobilo nešto onako neočekivano. Vidi se iznenađenje. Iza ove karte je u stvari more. Ono sedi na nekoj travi. Potpuno iznenađeno, selo je čudnost. Kao da je iznenađeno, kao da je ova devojčica u nekom šoku drži biser, taj biser je u stvari i iznenađenje. Vi iz grupe broj 3 ćete imati prijatno iznenađenje. Doduše, do tog prijatnog iznenađenja vas mora voditi neka odluka, radikalna odluka u vašem ponašanju. Mora vas voditi i hrabrost, moram da priznam hrabrost, petlja. Kao da ćete vi imati nešto da naglo promenite u ponašanju, pa će vas možda gledati svi čudno. Biće iznenađeni vašim ponašanjem, a to će vas negde voditi do ishoda ove želje. Samo da vidim ovde da bitan je taj balans. I ova je karta očuvanja energije. Da budete u stvari u ovoj želji, kako bih ja to rekla, onda čuvate energiju. Zato je ovo ground yourself. Čuvate energiju za sebe. Naglašavam, vi iz grupe broj 3 imate veliki potencijal ostvarenja ove želje. Samo kroz čuvanje, ne pričati unapred o željama. Prvo,
reci hop pa skoči. Sačuvaj energiju. Sačuvaj ovaj biser koji je gde? Ovde u školjki. I kaže se da kada sačuvaš energiju, tvoje raspoloženje će, to će uticati na tvoje raspoloženje i tvoj osjećaj negde i pripadnosti i ove karte i sačuvaj energiju. Sačuvaj energiju, ne deli je tek tako. U stvari sve je sa ovom, počelo sa ovom kartom broj 1. Ne deli tvoju energiju tek tako i ne budi ti motiv nekome, nego ti budi motivisan za ispunjenje želja. Ovo je karta dobitka, ovo je karta prosperiteta, ovo je karta biti nagrađen za nešto odranije što ste uradili. Vi možda iz grupe broj 3 možete doći u situaciju da budete čak i nagrađeni za nešto što ste totalno zaboravili. I da vam se ostvari u toku ove, za ovu želju što ste pomislili, može se vrlo lako desiti da vam se kroz ovu želju ostvari još neka želja ko zna otkad. Pre bih ja rekla, ovo je karta i nagrade, ovo je karta nagrade koju vi dobijete i vi primate, jer ovaj biser je u rukama, u vašim rukama. Ovo je karta da će vam sigurno još jedna želja ostvariti nezavisno od ove želje koje ste vi zamislili. A ta želja otvara dalje novo polje želja. Da vidimo dalje što se pojavljuje. Cleanse, kaže se čisti. Čisti i negde oslobodi se toksina, oslobodi se otrova. Vidite, ova karta je nagoveštavala kako da ovu želju manifestujemo. Ova karta je rekla tačno odvoji prioritete. Odvoji ko je bitan u ovoj želji. Ova je karta koja kaže se da sa velikom ljubavlju i sa poštovanjem we ask you to, mi vas molimo da vi se oslobodite svega što narušava vaš mir, vaš balans, i na vaš zahtev mi ćemo vam pomoći da se afirmišete na najbolji mogući način i da na taj način se oslobodite i svake sumnje, svake tuge i stresa. Kaže se da obratite pažnju na sebe, da ne brinete i da će sve biti nekako novo i pročišćeno. Pa vidite, ovo novo je u stvari jeste kroz dete i ova je želja koja označava negde čišćenje, promenu. Kao da ćete vi kroz ovu želju da započnete potpuno jedan novi način života. Nije kao nego hoćete. Ali da to podrazumeva stvarno čišćenje. Da to podrazumeva neki detoks. Da to podrazumeva oslobađanja od... Pogledajte, ova karta je u stvari žena koja je u društvu. Može to biti da kroz ovu želju vi da biste ostvarili nešto morate nekoga da sklonite iz svog okruženja, da se oslobodite nekog balasta, da se oslobodite nekog tereta i da na taj način stvari napravite sebi priliku da vi želju manifestujete. I da je to jedini uslov. Možda se vi brinete o načinu kako ćete nešto kako ćete to manifestovati. Ova je karta koja vam sugeriše imaju više hrabrosti, imaju više poverenja u sebe, imaju više, ne mora to samo hrabrost da bude, to može da bude što god. Ova je karta koja govori o stresnim situacijama tokom manifestacije ove želje. Možda je ovo karta novosti, ova je karta nagrade, ali ova je karta koja se odnosi možda na neku želju koja se umeđu vremenu ostvaruje vama iz grupe broj 3 dok vi ovu želju manifestujete. Ali ova karta podrazumeva da vi nešto morate radikalno da promenite u vašem životu, u vašem okruženju, da se nekoga oslobodite. Uslov za negde manifestaciju ove želje je u stvari detoksifikacija vas samih, ali od čega? Od briga, od stresa, od umora, od tuge, od žalosti, od nekih neprijatnih događaja, od uticaja drugih na vaš život. Neminovno je da ćete vi i nečije želje da ispunjavate sa vašom željom, ali ćete i vi dobiti nagradu kroz ovaj biser u školjki za neka učinjena dobra dela, a vi ćete biti u tome iznenađeni.
I ova je karta da sa tom nagradom, kad vas neko nagradi, vi započinjete jedan novi ciklus i drugačije vas gledaju. Ova je karta, vi ćete tad tek uvidjeti šta trebate da sklonite iz vašeg života, uklonite i da biste mogli da krenete u nove želje, nove pobjede. I kaže se, time to go. Vidite, kada vi to sve lepo sklonite, vreme je da idete. Jer ova karta, ground yourself, uzemi se, odvoji šta ti je prioritet, šta ti je bitno. Vreme je da ideš. Zato je u stvari ova karta izašla kao prva karta. Zato što vam ova želja kaže, odnosno ova grupa, ima jasnu poruku, vreme je da idete. Vreme je da se nešto menja. Vreme je da, kaže se da svakog jutra, svakog dana, sunce izlazi i zalazi i da je to nešto što je određeno u našim životima. I da svaki put mi lepotu vidimo u sumraku, odnosno u našem životu, ovdje je sad sunset, sumrak, da vidimo pri kraju dana, mi kako smo proveli neki događaj, šta smo mi sproveli kao želju, koje smo mi akcije preuzeli i preduzeli da bismo ovu želju ostvarili. Mi to vidimo na kraju dana, kad se približava onaj sumrak. I kaže se također, dobro je, jer nama sumrak daje nagoveštaj da će sutra biti novi dan. Mi možda u jednom trenutku, vi iz grupe broj 3, ćete praviti neki plus i minus, neki bilans stanja kako se ove želje manifestuju kod vas. Ali taj bilans stanja negde neće biti zaključen potpuno. Vreme je da promenite, vreme je da transformišete ovu želju. Ova karta Time to Go jasno vam ukazuje da transformišete ovu želju i kaže se da su u stvari krajevi i završavanja novi počeci i da je svaka faza ima i svoj ciklus i svoj rast i svoj pik, svoj vrh, svoj dostignuće, ali ima svoj pad, down, ima svoj fall, što bi se reklo, što jedan pad. Znači, ovdje je naglašeno da se u ovoj želji vi zaokružujete jedan ciklus. I zato je za vas iz grupe broj 3 mnogo bitno da kažem da budete oprezni sa ovim željama. Ovdje su najmanje dve želje. Jednu ćete želju dobiti kao bonus ispunjenu u toku mjeseca februara. Vi ćete imati neko ispunjenje onako iznenada, neočekivano, šokantno i to vas može poremetiti. Ali ova karta je možda u stvari karta koja vama sugeriše da očistimo neke situacije iz našeg života. Znate što to mogu biti i uticaj prijatelja, uticaj okruženja, uticaj sredine. Znači, ova je karta koja govori generalno da se mora nešto otarasiti, očistiti, naše sumnje, naše nedomice i malo smo možda i mi. I onda krenuti. Ova je karta ciklusa, cikličnih promjena. Kroz ovu želju i ovu manifestaciju vi ulazite u jedan novi ciklus. Moram da priznam da vi iz grupe broj 3 ulazite u jedan potpuno drugi ciklus. Posljednja karta koja mi je izašla je innocence, nevinost. Iz ovog vremena koje se kaže da je vreme da ideš i ova baklja koji ovaj anđeo nosi i tako osvetljava put. Mada je put već osvetljen jer negdje nije potpuni mrak. Ova nevinost ovdje kaže, ukazuje u stvari na istinu, ukazuje na perfekciju, na osjećaj možda neke krivice, besa, i na neku situaciju sa kojim smo bili ranije suočeni. Pa zato se ova karta Cleanse i Detoxify
pojavljuje. Zato se ova karta meni i pojavila u ovoj trećoj grupi. Da bi taj osjećaj krivice, besa, optužbi koje možda upućujete nekome zbog ove želje ili zarad ove želje, da bi se to očistilo. I kaže se da ćete uživati u miru u svom srcu najzad, ali da je vreme da odete. Ova želja podrazumeva odlazak, podrazumeva nagli odlazak, promjena kursa, promjena pravca. Može da bude selidba, može da bude novi posao, može da bude neka nova prilika, ali stvarno će vas ta želja uvesti u jedan jako jako novi, jako naglašen period, turbulentan period. Turbulentan period gde ovo stanje daydreaminga, ovog stanja opuštenosti, ovo stanje letargičnosti je nasuprot ovom stanju je karta vere, hrabrosti. Bićete vi iz grupe broj 3 pred velikim izazovom. Na stranu što će vam se umeđu vremenu ostvariti još jedna želja koju ste ko zna kad zamislili. Možda u nekom pređašnjem videu ili možda ko zna od kad. Ali ova karta meni ukazuje, ove tri su mi stvari krucijalne, ove tri. Vreme je da krenete. Vi sa ovom željom, dragi moji, ostvarujete pun pogodak, ali će vas mnogi gledati u čudu. Mnogi će biti iznenađeni vašim ponašanjem, mnogi ćete onako skloniti iz vašeg okruženja i mnogi će biti iznenađeni sa vašom transformacijom. Da vidim i kartu koja ukazuje na broj. Karta broj 1. Karta koja, odnosno broj koji mi kaže je promjena, sigurno, brzo, jasno. Potrebno je upotrebiti razum. Možda ova želja će biti aktualna i ostvarenje. Za ovu želju je 88 dana. Što bih još mogla da kažem? Ili, kaže se da je ovaj broj ili. Vidite, ova karta mi je negde i sugerisala kako će biti ispunjenje ove želje. Vi ćete iz grupe broj 3 biti u situaciji ili. Prihvatite nove uslove, vreme je da odete, a mnogi će u vama videti sebe kakvi su bili u prošlosti. I mnogi će se čuditi vašim zaokretom u životu. Ova karta ukazuje na brzinu, ova karta ukazuje na pokret, ova karta novi život, ova karta koja značava možda novu porodicu, novi put, nešto novo. Svakako to novo je pozitivno i obećavajuće. Dragi moji, ovo bi bilo sve o željama za februar mesec. Vidimo se u nekom drugom videu.